šta ima, šta je kod vas, šta se dešava? Danas igramo Zombotron! Uz, naravno, mog izvođača Michael Jacksona. Vi to nećete da čujete, ali ja ću da čujem. JBG. Ajmo! Daj pauzu. Gledane. Neka. Čuje se. Ne čuje se na kameri. Čuje se. Pusti me, bre, slušam. Čuje se. Dobro, i... A... I počinjemo. Bam. I ja sam prolog, recimo, da te kažem. Ako se sećate ko je gledao naš staru epizodu Zombotron Keca, ima Zombotron dvojkica i Zombotron trojkica. Ok. Andrew, ok. Ej, šta je tudiš? A pusti me da slušam muziku, bre! Pa što da me kažeš? Idiote. Ti moram da te ubijem. Za to. Da čuješ? Šta? Da čuješ muziku? Ne. Sad? Ne. Jao, ti si nesposoban za ništa. Znači, jao, ne znam. Ne slušaš, slušaš. Gledaš, čuje se. Ne čuje se na sebi. Ako se čuje, ne bacam. Dobro, Aleksa, ne možeš ti mrda. Možda te me nerviraš za gluposti. Pusti me na miru. Aaaa, man, ljudi, znači ne može da se igra Zombotron ko čovek, bre, pored mog brata. Ten, ten, ten. Znači, ljudi, danas, znači, ovaj Zombotron sam stalno igrao kao mali. Igrao sam najviše Keca, nikoga nisam prešao. Jednom sam, u stvari, prešao. Ja gledam Fifu Mobile. Alex igra neku njegovu idiotsku iglicu. Sigurno pola njegovu gledalo da je idiotsku. Fuck! I ljudi, pogledajte ovaj skill, sad ćete vidjeti. Tada! Bang bang! Pim pow pim pow! Znači ljudi! Bang, bang, ba-da-da-da-bam, bang, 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 da, sad ću da te sredim, ja ne vidim ti. Ha, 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 to, brate, jedan kompletan, oh, yeah, drugi wave, drugi wave, drugi wave. Drugi vape, dođi da na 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 na. Ja, pošto baterije prikaju na mobilnom, prestajamo da gledamo Michael Jacksona, nek počiva u miru. Iako živ, ko zna neke teorije zavere. Zapratite Idiokratiju, ima, na kanalu Idiokratije ima i teorije zavere da je Michael Jackson živ. Tako nešto. Michael Jackson, znate ono. Znači, čim, kad napunimo 50.000 počinjemo snimati teorije zavere. Može? Ne. Da. Najverovatnije si prebacio kanal na Nolata i mene, pošto Aleksa i se izbacujem. Da.
E, Aleksa, ti ne mož... Bore tebe ne možemo da normalno snimamo ništa. I sad ćete vidjeti... Da, drame. Znači, imamo da pravimo dramu s nekim youtuberom, namjerno, za pare. Zapamtite ovu rečenicu jer će možda da izbije neka drama za godinu dve. Fuck, fuck, fuck! Čekaj, gama jedna od mrtvih ljudi. Kako sam ga dao? Čekaj. Znači, gama jedna, ne mogu. Znači, to i ne razumem. Znači, ljudi, ako hoćete top 5 zombi filmova, znači, radit ću top 5 zombi filmova. Znači, ja imam i serije čisto. Top 5 zombi filmova i serija u isti video. Najvjerojatnije će sad izađem. Ljudi, ako neko, ako neko nađe prvi deo ovog Noć živih mrtvaca, neko mi poša, neka stavi ovaj, znate ono, Aleksa, kako se zove kada stavi link, da, link, u komentaru, molim vas, znači, tražio sam 3 sata prvi deo, nigde ga nađem. Drugi deo sam lako našao, odmah, ali prvi, mislim, dobro. Bang, čik, čik. Ajmo da krenemo nešto drugo. Oh, fuck. Da. Znači, ljudi, znači, jedan čekam da mi... Da mi ispričam sve one zombi filmove. Ti zombi filmovi su... Eee, sad. Volim po tebi misliš. Po meni, ali... Ali sigurno većina od vas koji gleda je super ti filmovi. Ti filmovi su strana. Ljudi, kog prati, ako ste ikada igrali ovu igricu, ja sam igrao stalno, sigurno sam rekao ovom klipu par puta, mora da se sjećate onog levela s onom devojkom, u drugom delu naravno, gdje mora da se bije s Vukovićem. Toliko sam mrzio tu devojku, jer stalno umire, jako umire, izgubio sam lever. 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 Level! Pa što mi... Znači, manče te imati... Ajde, sa više, ajde... Ajde, skači, ajde, te tajne, kad ti stane, skačeš, lesko su nam se kenguru jedan, preskočio se 200 prepreka preove i sada možeš, a? Aaaa, možeš, ne možeš, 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 samo ne želiš. E, tako. Da čovjek možda kaže pametan, stvarno je brukaj familiju. Em brukaš sebe, em familiju, sed brukaš bre. Nije fair tako bre, jao bre, 21. vek, više nije 19. Ha ha, yeah man! Bang, bang! Yeah man! Oh yeah! Bang, bang. Bang, bang. Yeah. Yeah. Znači, ljudi, znam, rekao sam i vam puta, znači, žao mi je što nismo dugo snimali, nevam pojma zašto imao sam neke obaveze u školi, geografija, znači, geografija, test, engleski, ima engleski i ovaj brojeve i pola razreda, ne znam. Svašta neka, neki testovi, ako hoćete, za 10.000 pričam sve priče iz moje škole i tako to. Jer mogu da javim za jednu priču da... I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Znači, ljudi, preko ovog sajta smo ovom. Hvala tom sajtu što vas je sponzorisao, vidimo se. Pod navodnicima. Bam! Bam! I naši ljudi smanjaju...
Možete malo da se smanjuje se.